Evo. Dobar dan i dobrodošli u moj novi video. Evo sad ćemo da radimo danas na istovaru 10 automobila. Da vam pokažem kako se to radi ovdje kod mene. Za mlađu populaciju koje to zanima, da mogu nešto da nauče. Od ovoga posla mogu da žive, da životare. Dosta je posao zanimljiv, nije dosadno. Avanture svaki dan. Sad ćemo Mercedesa da istovarimo. Evo nas u Mercedesu. Ti bi me hteo za jednu noć, a onda mala čao. Ti bi me hteo za jednu noć, mama je imala pravo. Okay. Yeah, no problem. Here's the keys, man. No, I need the keys. Okay. And other thing, just leave them running. Running, huh? Yeah. Because I have to check. Okay. There you go. Cheers, mate. Nadam se da me čujete. Evo, jedan smo istovarili. Merđu smo istovarili. Idemo dalje. Da vidimo koliko mi je vremena potrebno da istovarim 10 automobila. Hej, zovem da ti čujem glas. Zovem da ti čujem glas. Znate vi onaj vic koji kaže
Od čega glava najviše boli čoveka? Kaže Buna. Od loše rakije i od tuđe žene. Od te dve stvari glava najviše boli. Evo, Astre. Nek se ovaj Litvanac zajebava sa njom. Ja idem dalje. Zove me. Nadam se da se čujemo. Ovo čudo ima domet 25 metara. Nadam se da radi ok zvuk. Dobro jutro moja voljena. Evo pao sam na kolena. Dobro jutro moja voljena. Evo pao sam na kolena. Dobro jutro moja voljena. Evo pao sam na kolena. Dobro jutro moja voljena, voljena. Evo pao sam na kolena.
Da, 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 da. Mini, mini, mini. Mini, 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 mini. Mini, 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 mini. Idemo dalje i nastavlja se. Još imamo 6 komada da istovarimo. Mini, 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 mini. Ovo snimam sve u realnom vremenu, znači neće biti nikakvog editovanja. Ovo je challenge da vidimo, mada se ništa pretjerano ne žurim, da vidim za koliko ću da istovarim 10 automobila sa kamiona. Znači, ovo je normalan rad, ništa užurbano. Posle ovoga idem na jednu turu u Land Rover, da bacimo Land Rovere. Da. Land Rovere. Da vidimo šta kaže. Toyota. Ajde, Toyota. Toyota hibrid. Dobro jutro, moja voljena. Idemo dalje i nastavlja se. Sad ćemo da skinemo jednog malog Fijata. Znate onaj vic, pita muž ženu, kaže, jel bolan fato? Kaže, šta on to ima što nemam ja? Kaže ona njemu, jes bolan mu, hoćeš da ti kažem u centimetrima i u levrima. Odluči se. Dobro jutro, moja voljena. Evo pao sam na kolena. Dobro jutro, moja voljena. Evo pao sam na kolena. Dobro jutro, moja voljena.
Dobro jutro moja voljena, evo pao sam na kolena. Dobro jutro moja voljena. Kaže, just bath. Kako ja ovako debeo ulazim u ovaj auto, nije mi jasno. Joj, ako se ne čujem, popizdaću. Šta sam svašta natrtljao. Pazi, Litvanac, da te ne naguzim. Evo, zima je, sneg sve pokriva, a u meni proleće je. Evo, zima će, sneg sve pokriva. Evo, zima će, sneg sve pokriva. Da zna zora, da zna zora, kojoj drago idem ja. Ne bi zora, ne bi zora, nikad rujna svanula. Ne bi zora, ne bi zora, nikad rujna svanula.
Poštovane kolege, izgubio mi se bio ton, no međutim šta sam htio da kažem, to je buduće i sadašnje kolege, ako ste gledali ovaj video, znači ja bih vas molio da me zapratite. To vas ne košta ništa, a meni mnogo znači. Nadam se da će biti još puno boljih videa, da ću da radim puno bolja videa. Ovo je bio jedan brzinski video da pokažem mlađima kako se može istovariti 10 auta za 30 minuta. To bi bilo to.